ministarstava: Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo omladine i sporta i Ministarstvo finansija. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red: razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2019. godinu, razdeo 26, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i razdeo 31, Ministarstvo omladine i sporta, koji je podnela vlada pod brojem tim i tim od 16. septembra 2019. godine. Napominjem da odbor, saglasno članu 173 poslovnika, podnosi izveštaj nadležnom odboru, a to je odbor za finansije, republički budžet i kontrolu javnih sredstava, koji pored ovlašćenih predlagača može da podnosi amandmane na predlog budžeta. Molim vas da se izjasnite o predloženom dnevnom redu. Ukoliko nema neke dopune, tako to pretpostavljam da nema. Desi Kneževiću, Silo, bez tebe nismo mogli da počnemo. Da zaključimo. Ma da. Konstatujem da je utvrđen dnevni red. Dostavljen je zapisnik 39. sednice koja je održana 19. septembra 2019. godine. Da li ima primedbi na zapisnik? Nema. Molim vas da se izjasnite o zapisniku 39. sednice odbora. Fremat ćemo sto njega. Konstatujem da je većinom glasova usvojen zapisnik sa 39. sednice odbora. Otvaram prvu tačku dnevnog reda: razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2019. godinu, razdeo 26 i razdeo 31 u načelu. Da li neko od predstavnika ministarstva želi da kaže nešto? Možda samo se prijavi. Možda si završen, kafa ne stigne. Potkaži. Da, da. Dobar dan svima. Ja ću ukratko nešto reći o glavnim izmenama koje su se dogodile u okviru predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2019. godinu. Sa strane prihoda, prihodi su povećani za 3,7% ili 46,4 milijarde. Ova projekcija je urađena na osnovu ostvarenih prihoda u prvih 8 meseci tokom ove 2019. godine i na osnovu nekih utvrđenih trendova koji su takođe bazirani na analizi ostvarenih prihoda u prvih 8 meseci. Oni su usklađeni takođe sa usvojenom fiskalnom strategijom za 2020. sa projekcijama za 2021. i 2022. godinu, gde su takođe utvrđeni pozitivni trendovi što se tiče prihoda i samog rasta prihoda. Što se tiče rashodne strane, na rashodnoj strani je stvoren određeni fiskalni prostor, zahvaljujući vođenju odgovorne fiskalne politike, i taj fiskalni prostor je iskorišćen u najvećoj meri za povećanje plata i povećanje rashoda i izdataka za kapitalne i infrastrukturne projekte. Što se tiče plata, one su uvećane u skladu sa izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu. Što se tiče samog razdela Ministarstva prosvete, tu je prihvaćena preraspodela Ministarstva prosvete koja nam je ona dostavilo i takođe uvećene su plate u skladu sa izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu, gde su se plate prosvetnim radnicima uvećale za 9%. To je to. Hvala vam. Hvala lepo. Otvaram diskusiju. Da li neko članova odbora želi reći? Pošto se niko ne javlja, zaključujem. I da li 9% za sve nivoje obrazovanja? Jeste za sve nivoje obrazovanja. Da, zaključujem raspravu. Molim odbor da se izjasni o ovom predlogu zakona. Zaključujem. Glasanje, konstatujem da je odbor sa 10 glasa za usvojio
Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije. Predlaže odboru za finansije da prihvati. Da, predlažemo odboru za finansije. Za izvestioca na sednici odbora za finansije, republički budžet i kontrolu javnih sredstava, predlažem sebe, Ljubišu Stimirovića. Je treba da glasam? Ne treba, samo sam saopštio. Zaključujem današnju sednicu.